Da ste Serbian Life, prva epizoda, kuvajte s nama, sada ćemo da kuvamo. Moje ime je Dušan Bikicki, blagova ima nas dosta. Danas ćemo da kuvamo jaja, sir i paprika sa kobasicom. Ovo ti kameru čeka etak. Ide ja sad po zamrnicu i ostani tu. Jaja. Gdje sada koji je uđeo? Pavlaka. Sir. Sad čekaj malo. Neko baš sam provadio. Sad čekaj. Nema kobasice. Nema. Evo da ćemo kuvama. Ima tu šporet. Na plin. Evo ima ovdje šporet. Uće mamu ti. Ti sve ti jebeni. Dakle, prvo otvorimo sir. Sir, pise sir. Čekaj, sad mi snima malo. Natiri. Su nastegnuli sir. Nisam profesionalan kuvar, znam da kuvam nešto. Prvo odmatate sir. Vidite, sir nije najbolje da tamo sir. Onda stavite ulje u tiganj. Vamo bre, dođi. Ulje stavite u tiganj. Naravno bude preko celog video, kreće se. Sad će uključimo plin. Sad će bude vruće. Čekaj, moram podigati. Prvo uzmemo činjenicu, počinjamo da se otmemo jaja. Pošto pomogu. Jaja. Dobro. Završimo. Sada to uzmete kašiku i mešate ovako jaja. Mešaj jaja. Sada stavi jaja. Jaja sada. Još sir, nisam isekao. Sad ste sir vi, ja nisam. Ne zaboravio. Mešaj jaja i sir, mešaj. Utop. Sivljer, kako je vruće. To se ovo ne peče. Koji muđi, ovo će povećamo plaminu. Dobro, ovdje ne plamena. To je ovo cijelo, brže, ona već plamen. Stavi i jaja, kašika mi jede, ne vezi. Mešaj. Ne može se kačiti u vodu. Na plamena. Mešaj jaja. Mešaj
ćemo otičko materine, se ne jebate. Odako, kot. Odako, kot. Kad mislite da je gotovo, mislim te sa plinom. Pa to ba meni. Sad kad ste ugasili, imate tu jaja i sir. Jaja i sir. Sada uzmete tanjir. Ubacite tanjir. Bacaj jaja i sir u tanjir. Ne znam kako se pa nije zabrala sam se. Zabrati se. Da su ga malo ima 2 jaja. U slučaju ako se ponavadi, stavite 3 jaja. Ako te stavljam 3 jaja, nisam imao. Treba 6, ne si gleda. Sada nam dolazi pavaka. Uzmete pavake i stavi na jaja i skini pavak. Peri ruke da mi dopek pošto s tim. I nema pameti. Evo ga, i vi se tek dobijavajući, tečkaj. DJ mačka. Možda pa. Tako. Sad mesemo. Baš ti. Maj ne trebaš. Evo ga. Evo ga. Izmete. Sad je vreme da probamo. Vreme da probamo. Jaja, sir i pavaka. I kao što ste vidjeli, izvršili smo jaja, sir i pavaku. Sve smo lepo skuvali. Nećete sporako za sapać, pa ćete mrtav. Nastavite kašite, to nije lepo. Ako ćete predati mrtav, pa niste samo negdje u stanac. Ali ne nastavite poda. To nije lepo. Vidimo se sljedećem snimku. Ne znam kad je. Ćao. Crno, pa crveno, pa svetlo.